U Srbiji se u proseku dnevno daje 53.571 doza vakcina protiv koronavirusa i ukoliko naša zemlja nastavi ovim tempom, za samo 5 meseci biće vakcinisano 75% građana, što će značiti pobedu nad ovom pošasti koja nas je zadesila, pokazuje istraživanje koje je sprovela američka agencija Bloomberg. Prema ovom istraživanju lider smo u regionu, a iza nas su bogate zemlje poput Francuske, Nemačke, Španije, Norveške, Italije, Kanade, koje će se još mesecima posle nas boriti sa koronavirusom. Koliko se dobro Srbija snašla u globalnoj trci za vakcine da bi spasla živote ljudi, pokazuju podaci prema kojima će Norveškoj, gde je stopa vakcinacije 14.598 doza dnevno, biti potrebno čak 16 meseci da vakciniše 75% građana, Nemačkoj i Španiji, ukoliko ne ubrzaju tempo, bit će potrebno godinu dana i Italiji 11 meseci. Evropskoj uniji će generalno gledajući biti potrebno godinu dana da vakciniše taj procenat stanovnik. U regionu će se iz krize nakon Srbije najprije izaći Slovenija, koja će trebati 10 meseci, Crna Gora će vakcinisati 75% građana tek za 15 meseci, Hrvatska za 16, dok će Severnoj Makedoniji po trenutnom stanju biti potrebno čak više od 10 godina. Za BiH nema podataka i niko ne zna kada će oni i u čemu da se nadaju.